Prema rečima svedoka, vatrogasac je nestao u nabujaloj reci, pokušavajući da pomogne čoveku koji se zbog naleta vode koja se izlila iz korita reke Jesenice popeo na drvo. Nesreća se dogodila jutros oko 6 časova. Stigao je vatrogasac skroz bio do tog čoveka što je bio na drvetu i bacio mu konopac. I mi smo krenuli da ih vraćamo polako. I ovaj vatrogasac što je bio do nas, on se nekako spopleo, ne znam nije tačno, i samo čovek pade i odnese ga bujici. Opštinski štab na sinoćnoj sednici doneo je odluku o proglašenju vanredne situacije na teritoriji cele opštine. Situacija je najkritičnija u selima Vojkovac, Šatornja, Natalinci i Zagorica. Reke koje su kao Kamenica, kao Kubrušnica, potpuno izlivene, imamo selo Zagorice takođe potpuno odsečeno od sveta. Dve trećine topolskih sela je trenutno bez struje, u prekidu su i neki magistralni pravci, dok je gotovo većina lokalnih seoskih puteva pod vodom. Ovo je naišlo oko 6:15 jutros, znači sinoć je tu bila voda, nije bilo toliko opasno. Meštani strahuju od pojava novih klizišta, a samo u ovom trenutku aktivno ih je oko 15.